Ta nevidljiva ruka koja nasveže za rodno selo, to je ljubav koju prema njemu osećamo, to je dužnost da o njemu brinemo, da ga unapređujemo, da ga čuvamo u srcu i da se uvek njemu vraćamo. Lepo si rodno selo moje, draže si mi od svih drugih mesta na svetu, jer u tebi je sve što volim. Najepitomije, najlepše i nama najdraže selo je naša Lugavčina. Lugar, te nascelo no more. Nay, Sačina je selo zbijenog tipa i uvek je spadala u veća sela Podunavskog sreza. Tu, u Pitomom Pomoravlju, u zagrljaju dveju reka Velike Morave i Jezave, nastanili su se davno naši preci. Najstariji popis ljudi koji su ovde živeli sačinjen je 1476. godine. U tim spisima, koje se u originalu čuvaju u Istanbulu, ...pominju se Gornja i Donja Lugavčina. Selo je dobilo ime po gustim lugovima koji su ljudi krčili i u njima se nastanjivali. Tako su se udaljavali od carigradskog druma pokušavajući da se sakriju od turaka i izbegnju njihove zulume. Razne seobe na koje su Srbi vazda osuđeni činile su da selo nekad bude veće, a nekad manje. To pokazuju popisi stanovništva koje su uglavnom vršili Turci. Na jednoj austrijskoj karti iz 18. veka na mestu današnje Lugavčine označeno je mesto pod nazivom Bisak. Danas je Lugavčina veliko moderno selo sa oko 4000 stanovnika. U njemu žive dobri i vredni ljudi koji se uglavnom bave poljoprivredom, ali sve više ima i onih koji su poslom vezani za grad Ali žive u selu, uživajući u lepim lugavačkim predelima, čistom vazduhu i prijatnim međuljudskim odnosima. Među lugavčanima bilo je uvek dobrih zanatlija, trgovaca, ratara, stočara, ali i lekara, inženjera, novinara, a dobar glas i slavu lugavčini doneo je književnik Žika Lazić, koji je napisao veliki broj knjiga među kojima su muzikanti, burduš, građani sela Luga i druge. S obzirom da kroz selo prolaze međunarodne saobraćajnice, železnička pruga, autoput i carigradski drum, direktno smo povezani sa svim gradovima u okolini. Naravno, Smederevo je centar naše opštine, u njemu su nadleštva za potrebe građana i zato smo na Smederevo najupućeniji. Mnoge potrebe lugavčani mogu da zadovolje u rodnom mestu jer selo ima osnovnu školu, ambulantu, apoteku, zemljoradničku zadrugu, poštu, dom kulture, školsku i seosku biblioteku, veliki broj prodavnica, ima restorane, kafane, zanatske radnje i tako dalje. U okviru naše mesne zajednice postoji veći broj udruženja, sekcija i grupa One koje doprinose afirmaciji sela su Udruženje žena Prelo, Kulturno-umetničko društvo Žika Lazić, Futbalski klub, klub Sloga, Udruženje lovaca Pomoravlje, Sekcija Lugavčina, Klub sporskih ribolovaca Vir, Golubarsko društvo Moravac i druga. Najpotrebnija i valjda zato i najstarija ustanova u selu je škola – Počeci našeg školstva vezani su za Lugavačko Sipauničku crkvu koju je 1826. godine sagradio knez Miloš na međi između Sipaunice i Lugavčine u potezu koji danas nosi ime Lalić. Opismenjavanje van Lalićke crkve i početak rada škole u Lugavčini vezuje se za 1865. godinu. Tada je škola imala tridesetak učenika iz Lugavčine i okolnih sela. Danas naša škola ima oko 300 učenika. U prostorijama škole je i odeljenje za predškolce, gde se najmlađi pripremaju za prve prave školske dane. Pored učionica i kabineta za redovnu nastavu, škola ima i dve računarske učionice opremljene kompjuterima. Učenici i radnici škole formirali su učionicu Riznicu, koja je ispunjena brojnim eksponatima koji svedoče kako se nekad radilo i živelo. Za djake koji žele muzičko obrazovanje, muzička škola iz Smedereva otvorila je odeljenje sa dva oceka, harmonika i klavir. Naša škola je stalni domaćin festivala dečjeg dramskog stvaralaštva – To joj omogućuju uslovi, odkad je napravljena nova zgrada u školskom dvorištu, koja ima savremeno opremljenu kuhinju, veliku trpezariju, pozornicu za školske priredbe, a u tom prostoru smeštena je i školska biblioteka. Učenici naše škole svojim radom i zalaganjem nastavnika, postižu odlične rezultate na smotrama i takmičanjima iz skoro svih oblasti nastavnog rada. Svake godine bira se učenik generacije, koga nagrađuje nastavničko veće, a na saboru harmonikaša nagrađuje ga i mesna zajednica. Za udruženje žena prelo njegove članice ovako kažu. Po Božiću 2005. sastasmo se i dogovorismo da budemo udruženje, da čuvamo i negujemo tradiciju našeg kraja. Okumi smo našeg uvaženog sugrađanina Žiku Lazića, a naš kum, čovek iz naroda, dade nam ime Prelo. Naše ime je sinonim za prijateljska okupljanja na kojima se rade ručni radovi, menjaju iskustva o kuvanju, o vođenju domati, domaćinstva, o vaspitanju dece. Na prelima se peva, recituje, glumi, mladi se zabavljaju i zaljubljuju, ali i uče od starih da čuvaju narodne običaje. Prela i posela iz naše prošlosti su se izgubila, prerasla u nešto drugo, ali naše prelo neguje sve ono što je u duhu našeg naroda, što je naša tradicija. Pored toga što čuva tradiciju naših predaka, naše udruženje učestvuje u mnogim humanitarnim akcijama. Organizujemo posete domovima za stara lica, družimo se sa njima, a obradujemo ih jelima po receptima iz naše nacionalne kuhinje. Svakog oktobra idemo u Beograd gde se u Interkontinentalu održava humanitarna akcija jedna torta Veseo 8. Odziv žena našeg udruženja za ovu i druge humanitarne akcije je veoma dobar, jer sve žene učestvuju u njima. I Smederevska jesena suvek uvek okupi da pokažemo umeće kuvanja naših starih nacionalnih jela. Za uspehe smo već nekoliko puta pohvaljene i nagrađivane. Odazvale smo se širom Srbije na manifestacije zdrave hrane i starih zanata i vraćale se ponosne što uspešno prezentujemo naš kraj, ali i srećne zbog novih znanja i prijateljstava koje se na takvim skupovima ostvaruju. Osim delima vrednih ruku i ovako se predstavljamo. Živimo u Lugavčini, u velikom ravničarskom selu u Pitomom Pomoravlju. Lepota prirode i plodne oranice učinile su da ljudi ovo kraja budu blagi i vredni, a uvek prijateljski raspoloženi i gostoljubivi. Onih lugova po kojima je selo dobilo ime više nema. Nicale su kuće, raslo i razvijalo se selo, a za potrebe ljudi sagrađena je škola, ambulanta, dom kulture, sporski tereni, lovački dom i mnogi drugi objekti potrebni za ugodan život meštana. Lepa je naša lugavčina u svako doba dana i godine. Osim što vredno rade na poljima, jer se građani lugavčine uglavnom bave zemljoradnjom i stočarstvom, ovi dobri i vredni ljudi trude se da učine da uslovi za život na selu budu što bolji, ne bi li tako zadržali omladinu da ostane tu, da selo što duže živi, da ostane mlado i živo kao i do sada. U tom cilju, a da ugode i Bogu i ljudima, Lugavčani su započeli izgradnju crkve Sveti Nikola, za koju još treba sredstava i mnogo rada, ali s nadom i verom u Boga očekujemo da će hram Boži uskoro krasiti naše selo i okupljati u njemu ljude koji veruju u ljubav, pravdu i istinu. Crkva Svetog Nikole u Lugavčini počela je da se gradi u proleće 2007. godine. Građevinski radovi na crkvi izvođeni su intenzivno četiri godine u građevinskoj sezoni. Crkveno-građevinski odbor planiraju da se crkva završi za deset godina od početka gradnje. Do sada je urađeno oko 80% građevinskih radova i pritom je ugrađeno oko 215.000 cigli. S obzirom da je za četiri godine urađeno oko 80% građevinskih radova, može se očekivati da će planirani rok biti znatno skraćen. U narednoj godini planirano je kompletno pokrivanje crkve, zgrada ikonostasa kao i osveštenje i podizanje krstova i zvona koja već imamo. U crkvi su već obavljena četiri krštenja i jedno venčanje. I ove godine u crkvenoj porti na badnje veče Crkveno-građevinski i crkveni odbor organizovat će tradicionalno panje, paljenje badnjaka. Ovo do sada što smo uradili, urađeno je zahvaljujući velikom odzivu meštana Lugavčine, a posebno naglašavamo naše građane u dijaspori kao i veliku pomoć lokalne samouprave. Da bismo i dalje intenzivno radili na izgradnji naše crkve, očekujemo odziv naših meštana lokalne samouprave i drugih donatora. Na usluzi meštanima sela je i zemljoradnička zadruga sloga. Osnovana je 1948. godine kao prva u posleratnom periodu u Podunavskom srezu. Decenijema je bila uzor kako treba organizovati zadrugarstvo u seoskim uslovima. Neka loša vremena koje su za nama, uticala su da i ova zadruga dođe na rub propasti. Prirodno je da posle padova dođu i usponi. Danas zemljoradnička zadruga sloga doživljava svoj preobražaj, postaje rentabilna i na usluzi je meštanima Lugavčine. Posluje sa oko 350 kooperanata koje snabdeva repromaterijalom, vrši usluge u pripremi zemljišta, za setvu, upoznaje kooperante sa tehnološkim i naučnim dostignućima u poljoprivredi. Zadruga ima i mnoge druge delatnosti, a sve u cilju da na plodnoj oranici usevi budu što bolji, a prinosi što veći. Mesna zajednica i zadruga sklopile su ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji pa se zadruga svojim ljudstvom i mehanizacijom jednom nedeljno angažuje da iz sela iznese smeće i odnese ga na deponiju. Zadruga organizuje već nekoliko godina manifestaciju dan i polja koja ima za cilj da prikaže dostignuća u proizvodnji ratarskih i drugih kultura u Lugavačkom ataru. A kad se ljudi umore od rada i briga, kad požele aktivan odmor i rekreaciju, svima su dostupni tereni izgrađeni na spo, spo, sportskom centru Sloga. I futbalski klub se zove Sloga. Osnovan 20. oktobra 1946. godine. Klub trenutno ima tri selekcije u takmičenju. To su seniori, opštinska liga, grupa Morava. Juniori, Podunavsko okružna liga, Pioniri, Juniori i Pioniri. Radi se i sa decom mlađeg uzrasta koja nemaju takmičarsku ligu. Klub ima 64 registrovana igrača u sve tri selekcije i oko 35 petlića. Važno je reći da je malo dana u godini kad su sportski tereni prazni. Kad god vremenske prilike dozvole igralište je puno, osobito omladine i mlađih ljudi koji se rekreativno bave futbalom, košarkom, tu je i šetača i posmatrača. Sporski centar sa okolinom je najlepši deo Lugavčine. U sklopu sporskog centra je i zabavni park za najmlađe koji nekad vrvi od mališana koji uživaju na ljuljaškama, klackalicama i toboganu, a deči glasići ispunjavaju i uveseljavaju čitav prostor. Lepu sliku ovog predela upotpunjuje spomen česma koju je porodica Vojinović darivala mesnoj zajednici Lugavčina. Tu je i lovački dom, velika lepa građevina koja osim lovcima stoji na usluzi i drugim građanima Lugavčine. U okviru udruženja lovaca Pomoravlje je i lovačka sekcija Lugavčina. Lovci su ljudi koji vole prirodu, životinje, slobodu i druženje. Sekcija lovaca u Lugavčini je jako udruženje. Ima veliki broj članova i mnogo prijatelja širom širom Srbije i izvan nje. Iako im je lov strast Oni vode računa o broju divljači koja će se u lovnoj sezoni odstreliti. Kad je lovostaj, hrane i neguju divljač. Više se druže u prirodi nego u lovačkom domu koji su izgradili, mogli bismo reći, ne kamen po kamen, nego zec po zec. Disciplina i poštovanje pravila u lovu najbitniji su im i zato im je lov uvek izgledan dobar i bezbedan lovci sarađuju sa svim udruženjima u lugavčini jer se samo tako postiže kvalitet i uspeh zajednice želimo im i dalje dobar pogled sigurnu ruku i plemenito srce šta ko ima zna i ume to i pokazuje Neki ime našeg sela pronose rekordnim prinosima pšenici i kukuruza, drugi proizvodima vrednih i umešnih ruku, a kud pesmom i igrom. Lugavački kud zove se Žika Lazić i u kontinuitetu postoji posljednjih osam godina. U Lugavčini kud postoji više decenija, ali rad društva nije bio neprekidan. U poslednjoj deceniji društvo je doživjelo preobražaj, može se reći renesansu. Pored folklorne sekcije koja je najbrojnija i najaktivnija, rade još i plesna, muzička i dramska sekcija. Njihovi nastupi, priredbe i koncerti lek su za oči i dušu meštana Lugavčine. Često nastupaju u saradnji sa školskim kudom a još češće putuju na razna gostovanja i smotre po čitavoj Srbiji. Naročito se u tome ističe folklorna sekcija koja ima veliki broj priznanja i diploma. Krunu rada ovog društva čini organizovanje sabora harmonikaša pod nazivom Dragiša Drenjaković-Pikavle. Za ovaj sabor se može reći da je tradicionalan jer se neprekidno održava od 2004. godine. U vreme sabora je opšte narodno veselje Lugavčana. Na saboru učestvuju mnoga priznata i poznata imena majstora na harmonici, ali se pet, predstavljaju i mladi talenti koji će još dugo razvlačiti mehove na opšte zadovoljstvo i radost publike. Ono najznačajnije za postojanje kuda, kao i za mnoga druga udruženja i sekcije, jeste nešto što redko izgovaramo, a znamo da je najvažnije, a to je da su mladi sa ulice i iz kafića uvedeni u dom kulture, na sporski centar, uvedeni u društva koja se bave nekim društveno korisnim radom. Jedno od takvih društava je i Sporsko ribolovačko društvo Vir, Članovi ovog društva imaju akcije čišćenja jezave, hrane ribu u periodu kada je potrebno da se mlađe održi u što većem broju i jednostavno vole reku i sve što je u njoj. Dok ribolovci odmaraju gledajući reku i zelene gustiše njenih obala, golubari očima upijaju plavetnilo neba. To su ljudi koji vole ptice, pre svega golubove visokoletače. Udruženje golubara osnovano je 1977. godine, a broj članova se iz godine u godinu menja. Ove godine društvo ima 26 članova. I kad se ne radi i govori o pticama, već o bilo kakvoj akciji koja doprinosi boljoj i lepšoj lugavčini, uključit će se u akciju i lovci, i golubari, i ribolovci, svi koji mogu dati neki doprinos. Da nije saradnje i uzajamne pomoći među nama, mnoge akcije u mesnoj zajednici ne bi uspele i sigurno ne bi bilo takvih rezultata, kakvim mi možemo da se pohvalimo. Savet mesne zajednice u ovom sazivu pokrenuo je i realizovao mnoge akcije – asfaltiranje ulica koje su sve do sada bile samo nasipane. Izgrađena je pešačka staza, nasuti su mnogi njivski putevi, izgrađena je seotska deponija, ulična rasveta spojena je sa rasvetom u Saraorcima, gradi se novo lugavačko groblje a u okviru održavanja javnih površina redovno se čisti i kosi sporski centar, dvorište ambulante, staro groblje. U akciji Očistimo Srbiju, koja je na republičkom nivou, u našem selu se vodila akcija Očistimo Lugavčinu. Da bi balkoni, terase i bašte bile što šarenije i mirisnije, organizuje se izbor najlepšeg dvorišta. Ova manifestacija je u Lugavčini pod nazivom Otvoreno dvorište. Pod okriljem mesne zajednice Lugavčina je i udruženje Dr. Kana, koje dva put godišnje organizuje dobrovoljno davanje krvi vodi se briga o zdravstvenoj zaštiti građana. Lekar radi 5 dana u nedelji, a otvorena je i apoteka u zgradi ambulante. Uporni smo i složni, to su naše najveće vrline koje nas dovode do uspeha i pobeda. Osvojili smo prvo mesto na 122. Smederevskoj jeseni, na Međunarodnom sajmu etnohrane i starih zanata koji je održan u Beogradu, Lugavčina je bila sveukupni pobednik. Nismo pomenuli sve naše akcije i uspehe koje imamo u ovoj godini, ali to je samo znak da bolje radimo nego što se hvalimo. A sve što smo uradili plod je naše upornosti i volje da naše selo bude napredno i lepo. Saradnja, uzajamna pomoć i dobra organizacija je ono što nas čini uspešnim. Posebno ističemo saradnju sa lokalnom samoupravom, njihovu podršku i materijalnu pomoć, jer sve ovo ne bi bilo realizovano od mesnog samodoprinosa i donacija meštana. Još bolju saradnju, povezanost i nove uspehe želimo u novoj godini, a pre svega svima želimo mnogo, mnogo sreće i zdravlja u 2011 živeli, zdravi i srećni bili.